Eto mi. Jebim ti upadačka, lupi, nemoj se bojati. A ti ćeš dole povući. Sad kad rokne na donje stranu. Tu ti dimi, pa nam pojačali. Nije već. Sad kad odjednom. Sad ćemo vidjeti neke. Gdje uzmi ja u ruku? Ne kontam. Moćno se. Jeste, zaslušno je. Pa ne moraš se podušćati, pa nam samo drži gore. Jebote, pada. Gotova. Još ima, jebote. Čekaj, bo sad je ti uzmeš u ruku, ona je opali. Nije bo, Neće. gotovo. Puš. Čekaj, treba vidjeti kako se zove.